Ma daj malo da probam. Nisam pijan, majke mi. Ko pijan? Ja. Ne, nema šanse. Samo da vam objasnim, ovaj video sam rešio da snimim samo zato što nisam verovao da će onaj shorts u vezi alkohola doći do 700.000 pregleda. Neverovatno koliko se ljudi na Balkanu i šire naših ljudi, svi naši ljudi, osjeća da sam ih nečim uvredio sa tim što sam rekao da alkohol nije dobar. Da ni velika količina Coca-Cola ili Pepsi ili sode nije dobra. Najiskrenije, bilo je i uvreda, bilo je svega, ali da vam iskreno kažem, sve je okej. Čak je bilo i u vezi mojih tetovaža. Kakve veze tetovaže imaju s alkoholom i s onim što sam teo da kažem. Uostalom, ljudi, ako vam se ne sviđa moj sadržaj, samo krenite prstom, samo me prođite i gotova stvar. Možete mi blokirati, nije problem. Jer ja blokiram ljudi koji su bezobrazni. Da se mi vratimo na taj shorts i da se vratimo zašto je snimam ovaj video. Snimam ovaj video zato što mnogo ljudi koji žive na našim prostorima i koji su odselili iz naših prostora, ali dalje žive životom kao što su živjeli ovde, jednostavno ne razumeju da je alkohol jako opasna stvar. A na kraju ovog videa ću vam reći kako možete saznati i dokazati sami sebi jeste li alkoholičar ili niste, pa odlučite sami. Da mi krenemo u vezi ovoga. Zašto sam rekao da alkohol nije dobar? Zašto sam rekao sve to? Neko misli da jednostavno pričam balade. Ne, pričam zato što sam ja bio alkoholičar. Ja znam šta znači biti alkoholičar. Niko od nas nije krenuo sa 12-13 godina i počeo da pije litru neke rakije, nije ni problem. Ovo što ste vidjeli ovde, ovo je voda, čujete? Tu vodu pijemo. Tako da nemojte misliti da kažem da je domaća rakija zdrava, pošto će verovatno neko i to reći, eto ti piješ rakiju, a nama nešto pričaš. Najiskrenije da vam kažem, ne pričam nikom ništa, samo upozoravam. Samo želim da se neko još osvesti i ako se jedna osoba osvestila od tih 700.000 ljudi, ja sam nešto pametno i dobro uradio. Nisam verovao da će se toliko dati značaja alkoholu. Nakon svih ovih videa što snimam ovdje u prirodi, što živimo van sistema, što gradimo, pravimo, proizvodimo svoju struju, pijemo vodu sa vodopada, sve to nije toliko uzburkalo ništa nego alkohol. Znači, problem postoji. Svi oni pozitivni komentari koji su došli su iz njihovog negativnog iskustva. Da li zato što su bili alkoholičari ili žive sa alkoholičarima i znaju kako to hoda. Ja sam se alkohola i alkoholičara nagledao u svom životu. Ja jednostavno ne želim da se družim s takvim ljudima, jednostavno nisam deo toga. Ali nisam morao ni da pitam za to, zato što su me sami odbacili kad sam prestao da pijem. Najiskrenije, to je bila najbolja stvar koju su mogli raditi za mene, a i za sebe. Jer nakon toga par njih je prestalo i da pijem. Ne dajem sebi kredit u vezi toga, dajem njima kredit zato što su sami shvatili da je to jako opasna stvar. Pa da krenemo od početka. Kako sam postao alkoholičar? Krenuo sam sa jednim pivom u nedelji dana. Možda i u 2 nedelje dana. Dok sam živio u Americi, ja sam znao da kupim 6 piva i od tih 6 piva 4 bukvalno stoje dok bukvalno ne bude ono flat. Kad ga otvoriš da popiješ, a on ko vudurina, kao ne znam ni ja šta. Eto, toliko sam pio i tako sam krenuo. Nakon toga sam krenuo sa jednom čašom vina, što bi rekli, tu i tamo. Nikakav problem, sve je to okej. Jedna čaša vina, niko nije ubila. Sa te jedna sam prešao na 2, ali ni tad nisam pio svaki dan. I tad sam pio možda jedan put u 10 dana. Znači već sam smanjio sa 2 nedelje na 10 dana. Nisam ni znao, stvarno nisam znao. Sa svega toga sam krenuo da pijem jednu čašu vina nedeljno, pa svaki 5 dana, pa onda samo petkom, pa onda svaki dan nakon posla. Jedna čaša vina je pozvala i drugu. Druga je pozvala treću, a treća je pozvala bocu. A boca je pozvala još jednu bocu. Na kraju dana ja sam pio maltene 2 boce vina dnevno. Jeste, nakon posla, nisam vozio, nisam imao obaveze, mogu sam sedim kući, ali ja sam podnosio alkohol, znaš, to nikome nije smetalo. Bukvalno nikom nije smetalo. Svi su bili srećni oko mene. U stvari to sam ja samo mislio. Da, skratim priču. Vreme je prolazilo, ja sam i dalje pio. Nisam svaki dan pio po 2 boce vina, ali sam pio. Pio sam nedeljno, sigurno 2 ili 3 ili 4 boce vina. Vino mi je baš legalo. Zvalo se vino Italian Stud. Znaš kako je dobro, ukusno, ima onaj
u mali ukus bibera u sebi. Ma pravo, brate, ono, odlično italijansko vino. Nije bilo ni toliko skupo. To je problem. Zato što nije skupo, zato što se može. Ima se, može se, jel tako? Nakon svega toga preselili smo iz Amerike za Srbiju. Sa tog vina sam krenuo da pijem našu domaću rakiju. Najbolja stvar na svetu. Toliko se svi ponosimo što proizvodimo najbolju rakiju na svetu. I jesam ponos. Znaš kako kažu, čega se pametan stidi, toga se budala ponosi. Ne vređam, ne želim nikom da kažem šta da radi, da ponovim to još jedan put. I zato što će opet biti, a ti nama priča šta će da radiš, otkud ti znaš. Znam, alkoholičar sam, ljudi, ja sam alkoholičar. Nije lako priznati to kad si alkoholičar. Kad se otrezniš, mnogo je lako to reći, mnogo je lako priznati sebi. Zato što alkoholičar je jako opasna stvar. Pa da se vratim na rakiju. Zdrava je jedna čašica ujutro, ma možda i 2, a možda i 3. Nađem sebe da sam do 11:30 već pijan. Nisam ni za šta. Ko će bre da vozi? Ja. Ne valjam bre ni sebi, a kamoli kome drugome. I tako, dan za danom. Došla nama mama u posjetu u kuću da smo živjeli. Stavim ja rakiju na sto, otvorimo, jedna, druga, treća. Mogu ti reći, već je počelo da hvata. Odjedanput je ta flaša bukvalno eksplodirala između nas. Da li mi je trebao bolji znak od Boga da bi trebao to da bacim i da prestanem? Nije, verujte mi, opametio sam se tog momenta. Tad sam shvatio da moram prestati. Kada je mama otišla, pričao sam se Danom i rešili smo zajedno da prestanemo. I ona je pila, ali ne koliko ja. Ona nije bila pijana, ja sam bio pijan. Odjedanput svi ti neki ljudi s kojima smo se družili, kad nas pozovu, izađemo, kao što je jedan od vas gledalaca rekao, kad sam rešio da pijem čaj i mineralnu vodu, nećemo platiti. Odjedanput je sve prestalo. Svo to druženje, svi ti dobri drugari koji su samo čekali da se napiješ i da budeš glup da bi imali o čemu da pričaju. Ili da budeš nasilan da bi se potokao s nekim u kafani. Ili da napraviš neke mnogo kobnije greške koje vas mogu koštati i braka. Da ne pričamo o čemu, svi mi to znamo. Moje društvo me odbacilo. Društvo koje mi nikad nije ni trebalo. Najiskrenije, niko od njih mi nikad nije trebao. Ako će moje društvo samo u sredini imati flašu. Pio sam koliko god sam mogao da pijem. Alkoholičari ne znaju da su alkoholičari. Jednostavno mi ne znamo da smo alkoholičari. Mi mislimo da smo najbolji ljudi na svetu. Mi mislimo da mi sve najbolje što je moguće uradimo i pomažemo drugima i da smo fini i nežni i da sve što je potrebno mi to uradimo na najispravniji način. Nije to najveći problem što sam ja izgubio društvo, nego je problem što ja nisam znao da sam alkoholičar. Nisam znao da sam loš čovek, nisam znao da pravim problem, nisam znao da nisam fin, nisam znao da nisam nežan prema svojoj suprugi, nisam znao da pričam neke stvari na koje ni dan danas ne mogu da budem ponosan. Verujem za svako ko se otreznio, prošao je kroz isto i razmislio o istome. Znači, biti alkoholičar nije samo ako piješ svaki dan. Alkoholičar si ako ne možeš jedan put nedeljno bez toga, a ne pijanja. Ako ne možeš jedan put dnevno bez te rakije. Ako ne možeš jedan put nedeljno, jedan put dnevno, jedan put u mjesec dana bez tog piva. Jednostavno, ako si danas krenuo, samo će nastaviti i ide dalje i ide dalje i sve će biti teže i teže da sam sebe preispitaš da li si alkoholičar ili nisi. Da li je ružno biti alkoholičar? U Bibliji ne kaže da ne piješ, ali Biblija isto tako rekli da se ne napijaš. Đavo sedi u tome, sam đavo sedi u tome. Pre nego što zaključim ovaj video, reći ću vam kako ćete tačno znati da li ste alkoholičar ili niste. Krene se od jedne čašice, čaše ili boce. Nije ni bitno šta je. Ja sam postao alkoholičar sa svojih 50 godina. Alo, nikad nisam volao da se družim s alkoholičarima. A ja sam bio jedan od njih, a nisam imao ni pojma. A sada, kako ćete znati tačno da li ste alkoholičar ili niste? Pitajte svoje obližnje koje vas se ne plaše, koje vas se ne boje, da vam iskreno kažu da li ste alkoholičar ili niste. To uzmite sebi srcu, kako god želite, ali ti ljudi vas neće lagati. Jer dok vi ne vidite da ste alkoholičar, dok vi ne vidite da niste toliko fin, miroljubiv i nežan čovek, ti ljudi će vam reći pravu istinu. Ti ljudi će vam reći zato što vas vole, ne zato što vas mrze, ne zato što žele da uštede novac, reći će vam samo zato što vas vole. Želim svakom uspeh, želim svakom sreću, želim svakom sve da proba, da se mane tog zla. Jer to zlo ne pita, to zlo se privuče, ušunja se
obuzmete, a ti nemaš ni pojma da je to zlo u tebi. Ja sam svoje zlo dao Bogu u ruke. Ja sam svoje zlo shvatio kao pretnju za sebe, za svoje zdravlje, za svoj brak, za svoj srećan život koji sada imam. Da li bi ga imao da sam nastavio da pijem? Ne verujem. Kada je ta flaša pukla, tog momenta sam shvatio da pravim veliku grešku i da je to znak od Boga, da moram prestati, da on očekuje od mene mnogo više nego da budem pijan i da se ne sjećam pola stvari koje sam uradio juče, prekjuče ili mjesec pre toga. Tog momenta sam znao da nisam dovoljno jak da se sam borim s tim i zato sam ga zamolio da on to preuzme na sebe. Kao pravi otac, on je i pomogao. Poruka za sve vas koji ćete imati neki ružni komentar ili neka odbrana. To vam je isto dobar znak da ste pravi, dobri alkoholičar koji sebi neće da dozvoli da kaže ja sam alkoholičar. Kao što sam ja sebi rekao, a sad pričam i vama. Ja sam alkoholičar.